Prosimo još jedan Šone San Moto Vlog! Stari rođendan, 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 dan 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 dosta bilo pevanja, promašio sam pesmu, pevao sam Jingle Bells, s**te život. Ono što ja hoću da naglasim za danas je da spremam Sari poklon. Imali smo live gde sam se dvoumio šta da kupim. To jest, šta ako, jer želim da joj uzem jaknu koja treba da stigne. Kožnu jaknu za motor. Pa ako ne stigne, onda će biti ni manje ni više nego kožne rukavice, nažalost, i neki duks. A ako stigne, onda će biti nešto drugo. Što ćete vidjeti večeras, šta je? Uz kožnu jaknu, naravno. Sad idemo da uzemo tu kožnu jaknu. Tako da ono, što se tog dela tiče, idemo po tu neku jaknu, to sam se odlučio. E sad, ako ne nađemo, bit će nešto drugo. Ako nađemo, vidjet ćete kakva je i o čemu se tu radi. O čemu se tu radi. Tako da, nastavljamo vlog kad kupim jaknu. Evo, pripremamo prvi deo poklona, videli ste jaknu. Upakovali smo kutiju, jeba sam našu kutiju. I sad sve stavljamo ove slatkiše preko, da se ne vidi. I tako, spremio sam Sari poklon. Sam sam zavio, namučio sam se, boga mi dosta. Sad ću joj napisati jednu porukicu, pa idem da je dostavimo. Pa se vidimo, eto, da budete live. I krenuli smo do sada da iznenadimo. Valjda će se iznenaditi. Sad je 12.52, ne očekuje da ću govoći, nismo joj čestitao rođendan namjerno zbog poklona. 100% je možda i zaspala, probudit ću joj, baš me briga. Tako da, da znate, eto, da budete i malo toku toga i da nije ostane ovo kao uspomena. Dakle, vidimo se dalje, šta bude.